direktor Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbednost, gospodina Darko Trifunović, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama. Evo, najnoviji trend u Beogradu, vidimo se u Čitulji, to je onaj čuveni film posle koga je Aleksandar Knežević pobegao na Hilandar i postao jedan najobrazovanijih naših monaha, doktorirao je na Oksfordu, dok Voja Tufeđić nastavlja novinarsku karijeru. Međutim, ovi novi kriminalci koji se obračunaju, ova nova krvna osveta koja je odnela 50, možda i 100 života, se razlikuju od one stare generacije. Ovo su veoma bogati ljudi koji se bave švercom narkotika. Evo vidimo kad ih ubijaju. Iako nema ime i prezime, svaki ima neku palatu na Vračaru, kuću na moru. Kako si ti to video? Neki su govorili da je to sukob niskog intenziteta između Srbije i Crne Gore i njihovi tajni službi, jer kao Škaljarci to je DB Crne Gore, a Kavačani kao DB Srbije. Ma nema to, toga. Takve su priče bile u medijima. Pa priče su razne, ali suštinski nove forme organizovanog kriminala i nažalost... Da, gubi se da, da nema, kažem, nema ali, organizovanog kriminala bez domaćih i tajnih... Sam to teo da kažem. Služi, i stranih tajnih službi. No, način. Kriminal je kriminal. Principi su ostali isti, ali... I koga koristi... Ali kako se oni organizuju i nažalost, što moram to da kažem, baš tu si me prekinuo, a to je ta nova politička mafija koja se javila, jer normalno po definiciji nema organizovanog kriminala ukoliko ne učestvuje bar neko iz vlasti u tome. Međutim, mi vidimo da te nove organizovane kriminalne grupe, te piramide, zapravo one imaju svoje uporište na Kosovu, kod Albanaca šiptarski, koji su glavni dileri heroina i kokaina i svih tih narkotika, ali njihovi suštinski elementi su ti opasni momci na beogradskim ulicama, te ne možemo ni da ih nazovemo navijačke grupe. To nisu nikakve navijačke grupe. To su organizovane bande koje su organizovane čak ali i teritorijalno. Evo, ti kao slučaj za bezbednost. Čak i u političkom vrhu ljudi su pocenjali kao neki navijači, neke grupe i čak i ako se obračunavaju na stadionima, čak i ako djeluju drogu, to je nešto nasitno, na splavovima obezbeđenja. To su sad postali monstrumi. To su ljudi koji možda imaju 500 miliona evra, možda milijardu. Mi vidimo sad, svi su bili šokirani kad smo shvatili da ti ljudi kojima smo se mi posmevali seku glave, organizuju ubistva u Atini, u Beču, učestvuju u ovim obračunima i kad je država Srbije zabranila ulazak u Srbiju bezbednosno interesantnim likovima iz okruženja, oni su preneli te obračune van Srbije, međutim, očigledno da se ovde u Srbiji pojavila jedna grupa koja je deo tih obračuna, koji seku glave, koji ubijaju, koji imaju privatne zatvore, otimaju ljude i koji se uvek predstavlja da su oni država Srbija, da su oni jače od Srbije, da oni to ne pljačkaju zbog sebe, nego radi plata i penzija u ja Srbiji. Ja sam lepo rekao pred emisiju ovdje. I Šilerova. Mi smo trebali da zamenimo uloge, da ja ovog jutra budem voditelj, a ti da budeš gost tvoje emisije. Naravno, ako neko poznaje to si ti. Mi pratimo to sa neke druge distance i nekim drugim očima. Akademska distanca. Pa nije to ni akademska, to je pre svega i operativna, jer vi ako pravite analizu sadržaja... Ne, treba imati distancu, da bi razumeli. Vi morate da bi se bavili ozbiljno prirodom kriminala, vi morate da imate i jednu analizu onoga šta se sve dešavalo, da bi mogli da pravite predikcije. Međutim, jasno je kao dan, i to svaki čovek na ulici više ne može da ne primeti da te grupe imaju uporište u vlasti, da njih neko toleriše, jer nemojte mi reći da država ne može i nema kapaciteta da se izbori sa svakom organizovanom kriminalnom grupom. I zbog čega onda mi trpimo te piramide? Ne, oni su i opasni kad se približe, kad deo policije, deo tajnih službi radi za njih. Pa to je jasno. Zašto je? Jer svako od tih kriminalaca može i policajcima i DB-cima da da neuporedivo više nego državna plata.
Nije samo to u pitanju. Evo recimo, predsjednik je rekao da je bio šokiran kad je video neke ljude sa malom platom koji voze auto od 400.000, imaju kuće od nekoliko miliona. A to je jasno kao dan, o čemu se radi. Odakle im? Ko im je to dao? Država im nije dao. Vi možda postavite to isto pitanje nekom ko nikad nikde nije radio. Nekoj nevladinoj, nekoj iz nevladinog sektora, neko ko živi na donacijama ceo život, isto možda pita čega živiš, isto tako kad pitate tako neko koji vozi Porschea, čija devojka vozi Cayena ili ne znam šta već, kada nigde ne radi. To je suštinsko pitanje, od čega živiš? I ako ti ne možeš, to je u Italiji, recimo, tamo ta Guarda di Financija njihova, ona vas ustavi na ulici i pokažete sat na ruci. Ovde pola Srbije je na slobodi usled nedostatka dokaza. To je pitanje pravosuđa. Nije pitanje ni policije, ni službi. Jer istragu, kao što znate, vodi tužilac. Tužilac je taj koji prikuplja dokaze. Ako on nije u stanju da prikupi dokaze... A sad prebacuju i sudije na tužioce, tužioci na sudije i sad se ne zna... Ko je tu kriv? Pa, očigledno da je vreme, ne ulazeći u raspravu, ko je kriv. Ja bih volao da niko nije kriv, ali da je zakazao sistem. Jer kako vi odgovarate... Radi se o toliko brutalnim ljudima da za njih je doživota robija malo, smrtna kazna koja je ukinuta malo. A ko je dobio od njih doživotno? Ne, na kraju će oni na ulici dobiti svi doživotne kazne i mrtve. Dobit će smrtne kazne, ali... Jer se to tako sudi. Ali su oni preuzeli su pravdu u svoje ruke. Pa ti znaš, ti si to obrađivao. Šta ti misliš, šta je najbolji lek, kako da mi rešimo tu stvar? Očigledno je... Da čekamo da se poubijaju ili da ih hapsimo i da im sudi. Pa je li to rešenje, da čekamo da se poubijaju? Ili ipak da država angažuje svoje institucije, one institucije u koje bi građani trebali da imaju poverenje? Šta ti misliš? Evo, 7 dana uči smrti Zoran Đinđić, koji nikad nije imao tašnu, donosao je kod mene na televiziju BK i pokazao mi je procenu bezbednosti. I onda oni očekuju da, kao što je posvađali Čume i Spasović i Šilerova, da će oko nekog plena da se posvađaju Legija i Duća. I kažu, oni će se poubijati. Mi samo da čekamo. Ja kažem, dotle će tebe ubiti. I ubili su. Pa ti koji su mu radili tu bezbednostnu procenu, prvo nisu znali... On kaže, šta ti znaš, to su nadležne službe, oni su stručnjaci za to. Pa te službe su napravile organizovani kriminal. Ako svi se mi sećamo, ali da podsjetimo gledalce, da su upravo te službe, da su ti najvažniji eksponenti kriminalnih struktura ulazili sa značkama... Svako je imao značku. I vi niste znali da li on zaista pravi... Nije se znao ko je pravi policajac, ko je lažni, ko je kriminalan. Ali najgore je što oni jesu imali te značke, koje su bile prave. Nisu falsifikovane. Nisu falsifikovane. Drugim rečima, uz određenu značku idu i ovlašćenja, pa sećaš se raznih. Čak su na interventnu policiju oni nasrtali, ako sećaš prvih... Kad su ih hapsili, onda su pozivali njihove šefove koji su otpuštali te policije. Sećaš se Arkana? Ali to je bilo i kasnije, i kod Zemunaca, i kod... Bilo i kod Giške, i kod Belog, i kod svih. Oni su bili država. I to je ostalo do dana danas. Svako od ovih ubica, od ovih monstruma, on misli da je važniji od predsjednika i od ministara, da on radi neku važnu stvar za državu Srbije. A zašto to misli? Komu je stvorio taj osjećaj? Znači, mi očigledno da imamo određene pojave u društvu na koje upravo institucije koje proizvode takve... Da li si video juče u novinama zabave po spavovima gde su... ovi koji se ubijaju zajedno sa policajcima koji bi trebalo da ih... Oni su iznad države, očigledno. To su naslovne strane naše. I šta mi sada to... Kako to da doživljavam? Pa kako ćete vi kad imate jednu piramidu... Imate... Prvo moramo da objasnimo da postoji izuzetni policajci u ovoj državi. I ja ovom prilikom zaista želim da se zahvalim direktoru Rebiću. Ja nisam u svojoj karijeri upoznao takvog policajca. Upoznao sam mnoge, kao što znaš. On je primjer čestitosti. On je primjer, zaista, to je čovjek koji je visok profesionalac. Međutim, tu postoji problem ne samo u komandi, nego problem na nižim nivoima. Kada se dođe do informacije, evo uzmite neka pregradska, beogradska naselja. Recimo, uzmite Obrenovac. Evo ovdje ima da su sve podatke o škaljarcima, policajci dostavljali Kavačani. Evo da pođemo redom. Vi večeras, ako napravite raciju Obrenovcu, vi ćete naći 2 tone droge, sigurno.
Za njih u Obrenovcu ne važi policijski čas, ne važi 9 sati. A što ga čuvaju u Obrenovcu? Zato što to pristupna stanica Beogradu. I vama dođe operacija. Tu se štekuje. Sinoć je bila operacija u Obrenovcu, velikih razmera, ali oni koji su glavni kršioci, za oni koji su zajedni, koji su kršili te norme zatvaranja lokala i svega ostaloga, ti glavni, šta se desio sa njima? Oni su dobili dojavu. Ista stvar je po beogradskim splavovima, ista stvar je u Mladenovcu, ista stvar je u svim ovim beogradskim naseljima, od Borče pa nadalje. Tamo, kad prođete uveče kolima, šta ćete vidjeti? Do dva, tri, za njih policijski, za njih mere izolacije ne važe. Šta se dešava u tom sistemu? Kakvi škaljarci? Pa ovi će nam doći glave. Zašto? Ovi nam pune bolnice i kada dođe red na nekog čoveka kome zaista treba njega, nekog, recimo, kroničnog bolesnika, neće moći da dođe na red jer ovi koji su divljali po splavovima, koji su mislili da je koronavirus izmišljena stvar, partijali, oni su napunili bolnice. Prema tome, škaljarci, pa to se rešava vrlo elegantno. Prvo, vi znate da u svakoj službi postoje ta obaveštajna komponenta. Ta obaveštajna komponenta, ona vam govori gde se oni kreću, ko su im jaci, saradnici, kakva je to mreža. Vi morate da imate sliku toga. Kad imate sliku, onda je vrlo jednostavno. Onda delujete po njima. Zašto neko ne deluje po toj mreži i zašto je grad, ja to pričam 10 godina ako se sećaš, ne može niko da me uveri da mi radimo nešto kako treba u Srbiji po tom pitanju kad je gram heroina i kokaina u Beogradu jeftiniji nego u Tirani. I zato smo dobili opomenu. Čak od Ujedinjenih nacija, jer pre izvesnog vremena mi smo dali podatak da je u Beogradu gram kokaina 75 eura, što nije nigde na svetu, nigde, čak, razumete? Vama cena narkotika diktira zapravo da li država nešto radi ili ne. Što su jače represivne mere, što ga je teže naći, cena je veća. Pa kod nas, evo, nema, dok su te one škole bile, pa vi niste imali školu u kom dvorištu, niste našli igle, ne znam ovo, ne znam ono. I to opet ne možemo da krivimo samo policiju. Deca u osnovnoj školi su narkodile. Pa, dotre smo do. Jel treba da progutam knedlu? Ali evo, kad se desi neko ubistvo u Beogradu, odmah čitamo čitulje i ko da najveću čitulju, on je organizator ubistva, on je postrekač i obično ko zna koliko strana čitulja. Evo sad najnoviji modni krik mafijaše sahranjuju u elitnom delu grobljama. Mafijaši sad kupuju na svim beogradskim grobljama i prave neku svoju aleju velikana, kao što država zaslužne građane sahranjuje na Novom groblju. I znači, ima sada aleja velikana istaknutih ubijenih kriminalaca i oni plaćaju svaku parcelu po 20.000 evra. Znači, unapred zakupe, pošto biti dosta mrtvih i da budu sahranjeni. Svi zajedno. Da budu svi zajedno na onom svetu. Tu, pa čudi me da ne napravi kućice male sa frižderima. Znate, osjećate se... Ima to u Obrenovcu, ima... Pa ne, ima kaludjerica, ono, kad se pođe gore... Oko Požarevca ima ovi koji su iz inostranstva, sad će verovatno i ovo. Pa sećaš se 90-ih, kad je groblje pištalo od pejđera, da su ih zahrčivali s mobilim i pejđerima, vratno sve sa trenerom. Ali evo, vidimo, prave nove aleje velikana. Ima, kaže, aleje velikana Škaljarci, Kavačani. Mi imamo veliki problem u društvu. Najvažniji problem, bez obzira na boru protiv narkotika, jeste kako da zaštitimo našu decu. Kako da je zaštitimo od tih lažnih uzora, od lažnih idola, upravo onih, naša deca. Pogledajte devojčice od 11-12 godina. Pogledajte dečake. Šta su im modeli u društvu? Jer mi to hoćemo. Da li je jednom dečaku uzor... Ne, ja ne bi ovo znao. Ne bi ovo ja znao, nego da ne budem glup u društvu. A ti znaš sve. Ja kažem, mi smo trebali da... Ja sam naučio to. O mafiji, o čemu. Ti si mene doveo ovde samo da ja sedim, a da ti zapravo ispričaš sve. Iako ste na početku hteli da zamenite mesta. Ja mislim da moramo da napravimo jednu emisiju upravo takvu, ako se slažete. Normalno. Mi je slažemo. Naravno. Slažemo se. Darko, hvala. Hvala i vama.